Ovako, prvo šta radimo ovde, na tom krugu, pored ovog našeg ramenog ušitka, označavam 1,9 cm sa jedne i sa druge strane. 1,9. Povezujem sa apeksom. Što se tiče ženskih osoba koji imaju, da kažem, srednju veličinu ili manjih grudi, one će uzimati 1,5 cm sa jedne i sa druge strane, dakle sa strane gde se nalazi ovaj naš rameni ušitak. Ok, isto toliko, kod mene je 1,9, kod osoba sa manjim grudima 1,5, uzimanje za konturisanje ispod grudi. Znači, ovo smo sada konturisali iznad grudi, da bi nam tu bilo, da kažem, sasvim dovoljno, da nam ne bi štrčalo materijal, da ne bi bilo labavo, pošto je u pitanju korset, ok. A ovde ispod grudi konturišemo na isti način, 1,9 za malo veće grudi, za manje grudi 1,5. Ovde dole ću povezati ravnom linijom. Sada ću odrediti kakav će da mi bude izrez. Gore s tim što da vam napomenem, ovde od ovog mesta orukavlja, gde nam se završava orukavlje, spuštamo dole 3 cm. Ne želimo da nam korset bude baš ispod, znači, orukavlja, već malo niže. Sada ću samo da napravim skicu ovoga, kako bi otprilike trebalo da izgleda moj izrez za bustijer. Pa to će, na primjer, da bude otprilike ovako. Biće kao sweetheart, odnosno u obliku srca. A sada treba... Posle ću ja to potebljati, sada samo pravim otprilike skicu. Znači, ja sada bi trebalo ovo nekako povezati. Aha, evo. Da li sam ovo dobro napravila? Ovdje bi možda trebalo malo da spustim. Ok. Sada ću to iscrtati flomasterom, čisto da vama bude vidljivije. I sada šta mi preostaje jeste da isečem ovaj naš kroj. Ovako sada izgledaju naši krojni delovi. Kao što vidite, malo su neobične ovde ove linije, tako da ćemo mi sada to malo poboljšati da bolje izgleda. Samo da uzmem selotejp. Šta ćemo da uradimo? Od apeksa ću izmeriti 6 milimetara i napravit ću blagu krivinu. Zašto? Kada budemo spajali kroj, da nam bude prosto, da nam lepše bude spojeno to. Znači da bude oblije, da bude lepše kada budemo spajali.
Vidite kako sada lepše izgleda taj krojni deo. Samo da označim, ovo je jedan, ovo je znači pregib, pravac tkanine, ovo je drugi deo za prednji deo, a ovo ću isto takođe malo da proširim. Znači, ovo je prednji deo. Ok,